Ano, ni našta. Tarzo. Samo ne smiješ mu nalo let na glavu. Od Emina Blaževića. Da se tiče toga kako... Ne moraš ovo oče zato da... Pa dr posebno, nemoj. Šta kaj, tona je 300, a? Kaka, tona je 4 kile, kaka. Odak se njemu toliki kile. Tona je 300, pa što? Budi se, si. Vin, ček. Ima samo tona. A sad čekaj, hoćemo Tarzu kupiti, hoćemo u crvenu, šta ćemo? Ne znam, treba biti s kermom. Ja? Treba biti s kermom, koje kerme hoće ljudi kupi, da kupe jedno? Jedno ni drugo. Jedno ne mora sad, nismo džabe došli. Jedno ni drugo. Nijedno ni drugo kerme, ja. Jebemo, mi samo jebem. Jebat će mi kukuručku jebu, ma to mu je od rođenja tako, on to uređene osobine imate. Pa za ne, vidi. Vidim tu. Bace zemlje na sebe, majka. Nemoj ti malo, ajde ti djeti. Ne mene s ovo sad. Stani, evo, slušaj me. Šta kaja, šefe? Govori. Tarzi. Tarzu. Šta se peči, šefe? Nešto se na mene peči najviše, izgleda. Ja sam ovde. Ja sam uljez ovde, izgleda. Osjeti on to, ba. On to osjeti. Ja uljez izgleda. Ima noge, ima rogove. Ja. Babu. Mama, mami. Se neće, Bosni bježi. Ma nisu, kerme ima debi. Kako debi? Tarzo od Emina Blaževića, nema šta. Svašta ljudi. Babu. Što ću reći? Već se bodu. Jedan mora pobijeti. Babu, kaže već osim. Znaš šta ti ja, Emin, eto, ovo izgubio, a sljedeći 10 pobijedi. Ma stavi ti koju penziju. Ne, gledao, nije vezi. Nema šta. Imam ja i borbu. Šta? Imam ja i borbu, kako se bude sa jednim... Imaš borbu? Pa pošalji mi borbu tu da objavim. Ne, ne smijem pokazivati. Pošalji bolan borbu, meni bolan. Haja. Potri ruku malo.